Beograd, Boško i ja odrasli smo u Nišu, u industrijskom gradu na jugu Srbije. Industrijski grad, to vam je kao Liverpool. Kao deca gledali smo filmove, slušali ploče, svirali gitare, okruženi nerazdvojnim prijateljima. Voja, Srđan, Drezga, Peđa, Giga, Niđa, John, Paul, George i Ringo. Ovo je priča o njima i priča o svima nama. Pamtim da smo svakog zimskog raspusta na televiziji u zimskom bioskopu gledali Let It Be i Hard Day's Night. Zbog njih smo zavoljeli muziku, a kasnije je i muzika zavoljela nas. Godine su prošle, oženili smo se, formirali porodice. Ali ta prva ljubav, zvana muzika, nikada se nije ugasila. Zato smo i deci pokušali da prenesemo naše znanje i ljubav prema muzici. Za sada nam dobro ide. A koja muzika sve postoji? Rock, jazz i blues. I koja je najbolja? Rock. Život nas je razdvojio od 2014. Boško se odselio u Norvešku, a ja sam ostao u Nišu, kao čuvar naših uspomena. Dobar dan, počinje N1 Info, ja sam Jelena Petrović, ovo su vesti dana. U Srbiji je registrovan 41 slučaj zaraze koronavirusom. Predsednik Vučić ne isključuje mogućnost uvođenja vanrednog stanja. Ne isključujem tu mogućnost, ali onda znate šta to znači. Onog sekunda, ukoliko bi se uvelo vanredno stanje,
Nema više kafići, barovi, restorani, bioskopi, pozorišta, nema ništa više. U Italiji je juče bio najgori dan od početka epidemije koronavirusa. Umrlo je 250 osoba za samo 24 sata, saopštili su iz italijanskog kriznog štaba. Ali Italijani se ne predaju, pevaju i sviraju na svojim prozorima i balkonima kako bi očuvali duh i moral u zemlji koja je cela u karantinu. Pratite nas i na sajtu N1 i na društvenim mrežama. Prijetan dan. Hello! Alo, Srbija calling. Norvegija ruder. Halo, halo. Burdan gorde me dej. Šta radiš? Si živ? Živ sam, ništa. Sređujem ovu glavu sobu. Ti? A, super. Ništa, ovaj, sad sam s Mihajlom razgovarao, pala mi je na pamet jedna strašna ideja. Strašnik. Znaš da ove godine punim 50 godina? Naravno, znam. A znaš da je ove godine, da je prošle godine bilo 50 godina od kad su svirali Beatlesi na Webby Roadu? Na terasu, na krovu? Da. A znaš da i mi imamo terasu? Koja nas je od uvek podsjećala na terasu Webby Roada. Znam što hoćeš da mi kažeš, Deja, ne. Šta? Pa ništa. Imam ideju da sviramo nešto od Beatlesa, da napravimo neki mali koncert, samo da vidim ko bi šta sve svirao i ko bi zvali. Da imamo kao koncert sa gostima. Spremit ću ceo repertoar, i onda redom ću zovem ljude da vidim ko je za, i ko može, ko ne može. Ja, odlično, jedno čekaj. Pozdravi sve, ajde, pošto žurim, sad idem. Pozdravi sve, čujemo se posle. Ej, ćao. With every mistake we must surely be... Hvataš gore, znači... With every mistake we must surely be learning. Mislim, te malo nadijačavaju, ne čuješ sebe trenutno. Ili, probaj slobodno glasno, znači... To je sve. Ovdje će da bude band, tu će bubnjevi, ovdje će gitara, ovdje klavijatura. Ideja mi je tu da popnemo jednu kameru, tu gore. Ako ovdje bude jedna kamera, Bratle moći da snima tu orkestar. Želja mi je od malena da ovdje sviramo. Cijela terasa mi uvijek podsjećala na to, taj film od Beatlesa i to, i onda mi je bilo uvijek želja da ovdje odsviramo bar nešto. Kako si? Jel vežbaš? Vežbam. Evo vidiš. Vi? I mi smo krenuli. Dobro je za sada. Imamo probe za glasove. Pa ćemo valjda uskoro i svi zajedno. Ali dobro ide sad. Super. Super. Jesi rešio ko će da peva? Dimitrije će da svira, a možda i da peva. A Nata Komšika će da peva prateći vokal. Nisam znao da ona peva. Nata, ona iz prvog ulaza, od onog Brk je žena. Borislave, ne ona, Spasina ćerka. Nisi valjda toliko... Nata je bila predsjednica kućnog saveta. Koja? Ama Spasina ćerka čoveče peva, a ova druga ništa. Nego plaši me ovo s koronom. Znaš, šta će bude? U Italiji je haos. Počinje svuda. Ma vidi, pratim vesti, gledam i sve, šta da radim?
Planirao sam 14. marta da sviram u subotu sad. To je subota. Da. Ja, ja bi došao u četvrtak 12. marta i bio bi tu do nedelje 15. marta. Ajde tako planiramo pa se čujemo. Valjda će bude sve okej. Okay. Je li ovo F7? F-dur. Ćao, deki. Kako ste? Super. Čuvajte se. Čuvajte se, ne pomaljaj glavu. Ne brini. Kako je stanje kod vas? Pa nije baš neko, ne znam. Ne znam se još da li će da uvedu u vanredno stanje. Još se čeka i... Valjda nismo toliki baš suzi. Ne znam šta da mislim. Ja najvjerovatnije neću da dođem. Ne mogu da rizikujem. Jer ako dođem, pa uvedu vanredno stanje, ne mogu da se vratim, a i posle ne mogu da mi nadoknade to, tako da... Neću moći da dođem. Ja, kako da odložim sad sve, čoveče? Još 5 dana nas delu. Kako? Pa ne mogu, ne mogu da rizikujem. Pa šta da radim? Pa, morate bez mene. Zavisno šta je, teško. Novo će do dvanja. Kako idu pripreme?
Ma dobro, sve je pod kontrolom. Probe u toku, sve ide ko što treba, samo što možda će kiša da nas ovaj izvede. Nešto mi se ne sviđa prognoza za subotu. Još mi to treba je. I sve nekako u suprotnom smeru. Ko da mi se ne da, nemam pojma. Sad je za sviramo nešto. Imamo gosti. Ajde. Posle ćemo se. Nećemo moći. A? Kiša ujutru, da ne rizikujemo bez veze. Hoću, hoću. Javit ću svima. Ajde, čujemo se. Ćao. Gledam prognozu. Gledaj. Sve ti je jasno. I neću na silu, znaš. Odložio sam za nekad, sad kad bude. Šta radi Jasmina? Yes. Otišla na staru planinu. Pametna žena. Zna da nema ništa od tvog tamburanja po kiši. Marš tamo. Spremila pitu i otišla jutros. Ostavi pitu deci malo. Ma za jedno. Dame i gospodo, poštovani građani Republike Srbije, obaveštavam vas da smo doneli odluku o proglašenju vanrednog stanja na teritoriji cele Republike Srbije. Odluka glasi, tačka 1, proglašava se vanredno stanje na teritoriji Republike Srbije. Ova odluka stupa na snagu danom objavljivanja u službenom glasniku Republike Srbije. To je upravo u ovom trenutku. I sad? I sad ništa. Čekamo policijski čas. Ma ko zna kad će ovo se završiti. Ja mislim da neće skoro. Nikad neće. Vidiš da je bolje što nisam došao. Sad ne bi mogao da se vratim na to. Od sutra u 20 sati do 5 sati ujutro svakoga dana uvodi se zabrana kretanja svim licima. Niko ne može da bude na ulici.
sem nadležnih organa, ali ne nadležnih organa, već onih koji su na zadatku i onih koji imaju radnu obavezu u trećoj smeni. Poslanici iz Skupštine Srbije izglasali su juče uveče ukidanje vanrednog stanja koje je bilo na snazi od 15. marta. Glasalo je 155 poslanika, protiv nije bio niko, a uzdržan je bio jedan poslanik. Odluka objavljena u službenom glasniku kao i prestanak važenja određenih uredbi donetih u tom periodu. E, rešio sam opet da sviram, da probamo da sviram. Ukinuli su vanredno stanje. Da. Pa kad biste? 23. maj. Subota. Lep, odlično. Super. Čuvaj se. Čujemo se. Uporan si ko konj. Da. Šta je sad? Opet moram pomeriti sirku. A daj, pa zajebi više. Zakazao sam za 30. maj. Za subotu i to je to. Borislave, sad ili nikad. Pazi šta ti kažem, ja to moram da uradim. We on mission from God. Konju. Imam jednu želju. Da ti tvoja medna usta još jednom poljubi. Imam jednu želju. Da ti tvoja medna usta još jednom poljubi. Ja ću... Hvala. Ćao, povi. Evo. Ja sam čisto da se znači. Jer mogu ti ovaj stalak da bude za nijansu bliži, ali je loš pa ne može da se drži drugače. Ne, ustavi se sad. Ovo je sva, gledaj cveći! Iz ovog. A on ti treba jedna... Pa nema. Ako nema... Oni imaju.
Sram te bilo, te si načinjalo da... Pa nek pada malo, šta je možno. A šta ćeš ti, Filipe? Thank you.
for the first time. Don't you know?
dobro veče. Počinje dnevnik N1, ja sam Jelena Petrović, a ovo je Vest dan. Ubedljivo najgori dan od početka pandemije. U poslednje 24 sata prema zvaničnim podacima u Srbiji su preminule 53 osobe zaražene koronavirusom. Novo zaražene su 5.884 osobe od 18.989 testiranih. Na bolničkom lečenju je 9.320 pacijenata, a na respiratorima 312 obolelih. U Italiji je juče bio najgori dan od početka epidemije koronavirusa. Umrlo je 250 osoba za samo 24 sata, saopštili su iz italijanskog kriznog štaba. Ali Italijani se ne predaju, pevaju i sviraju na svojim prozorima i balkonima kako bi očuvali duh i moral u zemlji koja je cela u karantinu. Pratili ste dnevnik, prijatno veče.